Kako nije, nekoliko puta, ali sada kad se setim toga, dođe mi skoro smešan. Zaista sam mislio jedno dva puta da baš mi je bilo svega. Da, međutim, jedna mala, kako bih rekao, strateška pauza, malo odmicanje od svega toga, izađeš i iskoračiš iz tog sveta u nešto drugo. Meni puno arheologija pomogla, sišao neke terene, priroda, samo da ne vidim nikud, neću ništa i zaželi se čovjek, onak sredi misli, odmori se u svakom smislu, posle jedno, dva, tri meseca, kao da ništa nije bilo, vraćaš se i radiš. Ja sam iz potpuno jedne druge priče upao, nikad se nisam bavio, kako bih rekao, aktivnom muzikom. Školski bendovi, Kranj amaterski, pa ko to nije, u ono vreme, ili ganju neki sport, ili bio u nekom bendu, nešto kao sirutsko, a onda dođe ozbiljno vreme studiranje i to se zabora i to je to. Kako sam ja studirao, bio arheolog, išao terene, sve to bavio, naučnik, možda veriš. I to mi je stvarno velika ljubav, jedna od najvećih. I onda tu neko kaže, ludo vreme, raspada se zemlja, pet rata oko nas, 91. druga sankcije, zadesio sam se u Francuskoj na studijama, došao kući i bukvalno, što se kaže, po diplomu i džempere i da se vrati nazad, se skoro nikad više ne vratim, kako god. Sreo neki drugari sa kojima sam se pre družio iz nekih poznatih beogradskih benda u to vreme. Uglavnom u roku 10 dana napali smo mi grupu, ajde izdamo kasetu, to mi životno želja bila sad i nikad više. Nisam znao, nikad pre toga nisam pisao pesme, za zaista 5 dana je nastao ceo prvi album i Kristina gde si sad, Suze krije same teku, Zorane, Zorane, ti si moja muzika, i muzika i reči, i vjerojatno toga ništa ne bi bilo da ta kaseta nije kaseta, deco draga, to je ovako izgleda, stavlja se u magnetofon, to danas više postoji. Nije došao u ruke, eto, estradnog maga ono vreme, pokojnog Rake Đokića, menadžer Lepo vreme, koji je tatek osnivao muzičku kuću ZAM, koja je 90. kasnije drmala estradom, čuo to, kaže, ovo je odlično, ovo će snimim, iskreno govoreći, meni je bilo smešno, ajde. I to je jedan retki slučaj, mogu slovo reći, srpskoj muzičkoj sceni, kažem, estradi, da u roku, zaista, 3 meseca od potpunih anonimusa postavimo najpoznatiji, najtrženiji bend u to vreme. Zaista, hit za hitom se ređao, snimali spoto i tako dalje, i tako dalje. Tad je Zorane, Zorane pesma stvarno napravila haos. Mislim, ona nam je otvorila put. I tu je priča počela i evo, do dan danas, sledeće godine, 30 godina. Ja mislim da će vrhunac tek koje doći. Ko ću reći, pa kao i svaka neka karijera i sportska, verovatno, i muzička, ima neke dekade. Da li po 10 godina, da li po 5 i tako dalje. Recimo, pričam o prvoj dekadi, koja je užasno bitna, tih prvih 10 godina i prvih 5 CD-a. U tom sastavu Divlje Kestena mi stali nismo 10 godina. Svaki dan putovanja, snimanja, ovo, ono, užasno smo bili zaista traženi, popularni. I užasno smo puno radili. Ma, ne stižeš da misliš, kako bih rekao. Sad kad verovato čovjek razmišlja, drugačije bi mnogi stvari radio i zastao, i stani malo, i vidio ovo, samo gureš, gureš, gureš. Tako da ta neka prva dekada koja je možda bila i najplodonosnija u smislu i pesama, i hitova, i traženja, i svega ostalog, baš je bio krvav rad. Drugo, u gadnim uslovima 90-ih, danas mlađe kolege kad im pričam, oni zinu, znaš, kako im objasniti da ti sviraš koncert prepuna hala sporta sa 5 ili 6 hiljada prodatih karata za kanister goriva i odeš mrtav srećan kući. To je stvarno teško sad. Kakva su to vremena bila, verujte mi. Ne, uvek u jednom određenom periodu, ali svega je tu bilo, tako da trebalo bi nam 6 emisija. To je bila jedna dekada, onda je stvarno došlo do premora i zamora, što se kaže, materijala. I nismo se vidi ni svađali, mislim, bend ovo ni. Jedno sam došao, znaš, oni su možda mislili, treba sviramo malo narodnjačke, meni se to nije, nisam sebe vidio tu, mi smo se razišli, onda sam krenuo solo, sledeći ko 50 godina, mada, gde god da dođem, znaš, uvijek je bilo Desi Kesten, Divlje Kesten, znaš, niko te, kako bih rekao, tako percepiraju i doživljavaju kao Kesten.
nemam ništa protiv. I evo i dan danas sam ponovo okupio ekipu pre jedno 3-4 godine, mlađi su ljudi u pitanju, drugi, krenuli smo super ambiciozno, dupli album da radimo ceo, prvo je krenuo sa dve pesme, pa aj ceo album, pa dupli, pa TV show, kako bi nazvao, TV koncert od sat i po noć pod Iljem Kestenom, i tu smo stigli više od pola, što se kaže, a onda se desila prošla godina, pandemija. Ajde malo opušteno da ti, neki dan sam primio nagradu, život od dela, to mi se ne sviđaju te nagrade. I mi to zvuči da polako završavam, jel da? Šalim se, Balkan Award, kako, bivši Oscar i tako dalje. Hvala. Ja sam što gledao, ja pojma nemam. Pogledam dokumentaciju, ja imam 5 Oscara popularnosti. Znači ja imam više Oscara nego Robert De Niro i Al Pacino zajedno. Naravno, zezamo se, ali to je ta neka, valja sam tako uvijek bio preskroman u smislu. Neko ovi moje neke druge kolege, lajavci koji od najmanje starčice, znači ponove 800.000 puta, stavljaju na kub. Evo tako uvijek bilo šta znam, ono. Ko vidi, vidi, ko ne, šta, pa ne radim ja za nagrade, znaš, sedam, melo se strada. Prepo kad sam vidio dokumentaciju, ovih dana sam nešto radio biografiju, koliko nagrada, koliko festivala, koliko pobjeda u festivalima. Najuspješnije se pesme slušaju i dalje, što ja na koncertu imam najmanje 10 pesama, najmanje 10 pesama gde dođu i majke, čerke i bake, i gledam svaku reč, znaju i to mi stvarno, ali najveća nagrada. Pa možete da očekujete, Boga mi, sada on trku, Boga mi, 18. Pa, dječinski su balade, odlično pitanje. Dječinski se tako razmišljam, dišem baladerski nekako. Većinski su desi stav, kogodik je čuo, doduše i kao demo snimak i sve, a ovo kaže, obreko onaj rani keste, znaš, ono, tako da, eto. Ne znam, definišim zvezdu. Evo sad dok mi pričamo, sad je negdje oko 4 sata popodne. Ja sam u 9 ujutru bio, onda moram prstom. Vidi pravo tamo, to je Kalenić pijaca, moje omiljeno mesto, ja tu blizu stanujem. E, kupio sam sira, kupio sam kajmaka, kupio sam belog luka. Pre toga sam izbacio đubre od kontejnera i bio sad u teretani, pa bio malo u studiju. Eto, toliko, toliko sam zvezda. Evo pesma s kojim ćemo otvoriti, mislim, koja će prvo izaći, snimit će spot, zove se Kiša. Ja obožavam inače kišu u svim oblicima, u bilo koje godišnje doba. Pa imam puno, to je Kristina, 10 sat kiše pada, jer nešto sam fasciniran kišom, mesecom, u tekstovima. Najčešća reč je ljubav, srce, mesec, kiša. Zato što sam romantik u duši, zato što smatram se to lepe stvari, da o tome treba pevati, a ne o... Kristina, gde si sad, kiše padaju, tvoje mi ruke noće strebaju. Sljedeći 4-5 godina se ja vidim dok još imam vitaliteta u sebi, dok li narod doći to da gledam i da sluša. Da prosto samo ime i pojam i grupu Divlje Keste i muziku i pesme napokon stavim ne ni više ni niže nego što jeste, nego u fioku tačno koje pripada. Ako mogu tako figurativno da kažem, jer što s sopstvenom krivicom, što nekim drugim okolnostima, mislim da, bez lažne skromnosti, grupa Divlje Keste i muzika Divlje Kestena zaslužuje mnogo više, kako bi to rekao, ne ni slave ni uspeha, ljudi nešto voli ili ne voli, ne možeš ti njih naterati, i tu sam prezadovoljan koliko vole, iskreno govoreći. Nego prosto nađe neko svoje mesto, ako ćeš i medijske, onda ću da budem miran i kao to je to. E sad koliko se ne zove, to su planovi. Njima je 8 milijardi puta teže sada nego što je možda bilo nama, kada smo mi počinjali,
onaj period koji sam pričao, te starije kolege, borate, govorili isto da je vama teže milijardu puta. Pa u svakom smislu. Prvo više, zastajem je gledano u što manje reči da nešto toliko složeno i veliko objasnim u zaista nekoliko reči. Ne postoji muzička scena. Mi čak kad smo počinjali imali smo nekakvu muzičku scenu. Narodna muzika, zabavna muzika, folk, klasična, ono. Sile top liste, na svakom, mislim, ja ti pričam kako je bilo, pa se onda juriš. Prepuni studija, dođe moje kolege, sviraju, ja slušam njihovu pesmu, novo, oni, ovo, pa se, nije takmičimo, nije to takmičenje, nije to sport, ali kvalitet jedno drugo vuče, jer imaš scenu. Da. Muzici se pričalo, u muzici su bilo užasno puno muzičkih emisija, kad smo i mi muzičari trebali, očigledno da, znaš, ono, narod uspavljujemo i zabavljamo dok ovi lape i šta već radi i ratuju, ovaj, te je muzika bila mnogo važna. Pogledajte sada, za mlade pre svega. Znači, apsolutno nema muzičke, mi muzika je nestala. Politika i političari su postali i realitivni programi. Znači, kažem šta volim, ne volim da opozim, samo konstatujem. Jednostavno, muzike, apsolutno više ono ko nije važno, ne postoji scena, tako da. Da li, na primjer, Lupić, Žeko, Joksimović izdao novi album ili nije, sam je ko duh, kako bi rekao, možda izda u oktobru, možda u maju, možda i da ne izda, potpuno to više, kako bi rekao, nema top list, nema ničeg. Tako da mladi gdje mogu se pojave, eto koliko ja kapiram u dve, tri emisije relevantne kod ovoga Popovića i gdje još to. I što je možda i veći problem, izvinjam se, stanko sam smorio, ali ne mogu nikako kraće. Što je možda još veći problem, a to je autorski rad. Eto, banalizaću, gdje je mladi Balašević, zadnjih 30 godina neki novi? Gdje je mladi Bajaga, gdje je mladi Bora Čorba, gdje je mladi Bregović i sad nastavi niz. Bilo je par ovaj, kad sam radio solo, pa ajde probam sa drugim autorima, da vidim kako oni meni doživljavaju. I to je ploča koji sam se prvo samostalni CD-u. Međutim, sam tu nesreću, zaista nesreću, izdata je za BK Sound, ko se sreća, i BK Televiziju. Samo što je izašlo, ovaj, kako zove, počupali kablu i televizija nestala preko noći. Nema je ni dan danas. I niko nikad nije čuo to, osim naslove, numere, hajde na sto. Mnogo mi je žao, to su baš bili autori i Braja, i Kiki, i Željko, i Valentina, i baš smo je radili dugo i dobro, i danas smatram su pesme odlične, pa ću možda neku i da stavim na ovo novo izdanje. Eto, tako da, mladima ostaje, jednostavno mislim su talenti fenomenalni. Anegdota, pa bilo ih je onoliko, svako ko radi, naravno mu se dešavaju stvari i anegdote, sve. Sve sam živo s muzikom prošao, što je sebe dao, u smislu, ja sam malo poginuo na bini, pred, koliko sad to već ima, 95, a neki je, koliko je to, džak, 26 godina, na koncertu Prokupinu, trgu, to ono, 21 ljudi, puno, prva pesma, samo sam nagazio na binu, propao dole, osam revara slomio, teške povrede pluća, bukvalno jedva ostao živ, čupali me, nema ja, znaš, ono, rekli mi doktori, nećeš nikad više moći da progovoriš, kamo li da pevaš, zbog teča kiseonika, ja sam učio da, bukvalno slovo A, ponovo, nanovo, da dišem, da govorim, da pričam, nastavi da pevam, potovima smo goreli, bukvalno 2-3, smrzali se na minus 11, znači hladno i vruće, ispadao iz čamca, na spotu srati ponekad s glumicom, malo su davili, nismo, to niko ne zna. Znači, šta preživio, ako su to anegdotice, mogu pričam do ujutru, znači svega, svega, svega je bilo, a eto, želim da pamtim samo one lepe i najlepše. Lepo je sad kad mi u svici priđe ka prelepa devojka, čao, čao, ja sam dobila ime po tvoje pesmi Kristina, ja sam dobila ime po ime pesmi Nataša, e vidi što mi je lepo. Znači, vredelo je.
Eto, za iz nas. teretanac si mi izbio, ali za vas ovaj, uvek, tako Uvek. da ovaj, veliki pozdrav za Vranje, veliki pozdrav za Niš. Ovaj, nadam se se vidimo dole i da ćete nas zvati